Ćao, ja sam Pop iz 21. Pop iz 21. Pričamo sa čovjekom koji je deo publike večeras na Škabom koncertu. Ti si došao prvenstveno zbog čega? Pa prvenstveno da čujem Marlona, pa onda na drugom redu Škabo, nov album, knjiga, majice, vrućina i tako. Čekaj, dobro, kako to ovaj sad? Ti si došao prvo da čuješ Marlona, Škabo je tu 10 godina, ima 5 albuma, ima ono 300 spotova. Ali Marlon je iz bloka, ono... I Marlon je tvoj ortak. Tako je, pa normalno, samo Marlon. Ekstra, jesi ti meni dobro proveo? Pa ja super, sad ću ja nazad, ono. Ekstra, svaka čast. Reci mi, ti baš voliš da slušaš Škaba, a? Ne. Ne? A koga voliš da slušaš od ove ekipe večeras? Ne volim nikoga, ali sam odlučila da dođem ovde i kao baš mi neče ime. Aha. Lepo se provodimo. Provodim se, ekstra. Ili ti slušaš hip hop? Da. Dugo slušaš hip hop? Ne. Ne, a koliko slušaš hip hop? Pa slušam ga, ne slušam ga redovno, ali ga slušam, ono. Od 8. razreda, to je recimo 5 godina, ali više sam znao. Šta te najviše privlači u hip-hop muziku? Zato što mnogo podsjeća na dram, samo je mnogo sporiji. Pošto volim dram, drama više nema u Beogradu onda. A šta misliš o tekstovima u hip-hopu? Pa, ne mislim. Ne misliš, slušaš. Jesi nekad pokušala sama da napišeš neki tekst i dobro? Nemaš te ambicije? Nemam inspiraciju. Pa dobro, mislim, inspiracija je svuda oko nas, ako znaš da je nađeš. Da. Znači se potrudiš. Jedno malo ženskih MC igra na sceni. Znam. Zato se potrudi. Ali ne želim možda da onako bude mislim. Ništa onda. Ništa. Ne, važno je da se ti lepo provodiš. Večera. Marlon Brutal, pored Škaba, jedan od glavnih aktera večerašnjeg koncerta, ono, upravo je sišao s bine, ono. Kako ti se čini ovo večeras? Brate, osim što je bilo mnogo vruće, bilo je i mnogo dobro. Mnogo dobro? Da. Znači, Škabo 10, THCF, po običaju, kakvi su uživo, najjači. Aha. I ja i Žoblo, gosti, prštanje, vidio si, vidio si. Da, vidio si, naravno. Jesi ti očekivao ovakav feedback od publike, ja na večeru? Pa i na neki način i jesam. Jesi, ja? Pa da. Ove, što se tiče tvojeg solo rada, ono, kažemo, kad će izaći taj album novi? Ti su novi, prvi tvoj album? Prvi album je u toku, rade se stvari za taj album, da, skupljaju se. Trebalo bi do proleća da bude gotovo, do mlanje, znači posle brigade, tu smo već pričali o toj kombinaciji, posle brigade ide moj solo album, da li dalje Sick Touch, ne znam ko sve, znači radi se na albumu. Šta imaš da kažeš publici ono za emisiju Concrete Jungle, ono što nisi možda ono, rekao Sabine što si zaboravio, ali imaš nešto da kažeš? Brate, podržite pravo rep sranje. MAX-a, bilo Concrete Jungle, bilo kojim nazivom, to je to, bro. Bilo koji pseudonim da je upitan. Kada prolazi grado, dugle mi dva puta lupu, ne bih zavaro.
Weźmy się odmah, bo umrę na nago. Chcę parę finale, zajechać ci już samą. Sanady w kanie kalama, sanady w kanie małku. Kudrady w kanu maszu, sanady w kanie paszką. Trupe medycji, jebozi plagano. Który rejesz poet, jest to nawet kanie małku. Moje zajebane pewne, moje zajebane jałku. Poet nie widzę, moje zajebane znaczą. Za to, siebra brate, sali sa strane. Kontrola zimo ja u to i wiele koje sjaje. Za mną u kolima, dwie ja mu nere znaje. Zawożu kotka, milione su mi znaje. Ostoje dosledan svom zvuku i svom stilu, tako da sam došao da ispuštujem starije i ljudi koji su krenuli sa ovim. I znaš podrška? Naravno. Škabo nekad sad inspirisu neka svoje. Pa onako, mogu reći da nije bilo njega da većina nas klinaca to ne bi ni krenuo. Pa da, naravno. Šta ima da kažu za publiku? Pa ništa, dođite da podržite domaće izvođače i ono, podržite Škaba, Maxa, THC. I uskoro izlazi VIP, živa istina. Tako da, pozdrav za X i Rexon. Dobro da, Complete Jungle, uživajte. Serbian hip hop is the shit. Yeah, man.